U zadruzi tokom emisije Dan uspomena prikazan je emotivan snimak na kom Teodora Džeferović peva ljubavnu pesmu bivšem dečku Kristijanu Ipši, kog je u realitiju predstavljala sa anđelom. Svi zadrugari su se složili da je Kristijan nerealno dobar frajer i da izgleda bolje od anđela. I Teodorinoj mami Gordane Kristijan jako nedostaje jer je, kako kaže, dobar dečko koji je voleo njenu ćerku i nije zaslužio da ga javno prevari.